Pušiš? Ne vidim. Ili pušiš? Ne vidim. A šta pušiš? Ne vidim. A to nema. Nije higijenski. Nije valjda. Zar ti da pričaš o higijeni? Nije li boki se? Tamo ti dečka danas očistio. Očistio. I otišao. I otišao. Nije dobro očistio. To znači, je to. Ne vredi kod tebe da se čisti. Nije dobro očistio, ne razumiješ? Kako nije? Pa ti si sam rekao da nije. Pa očistio posle ponude. Ali to je diskriminacija. On je uradio nešto što narod gleda. A šta ti je, šta trepčeš? Zašto mi trepče? Pa ne znam tako, od dima? A? Ili prijatelj? Prijatelj, obožavam te. A, volu magla. Obožavam te. A, da pušiš? Kad ti je neko posljednji put pušio, ili? Šta? Kad ti je neko posljednji put pušio? Pa ti si hteo sada da mi pušiš. Cigaru. Kad ti je neko posljednji put pušio? Šta? Ti znaš kako je to? Šta? A? Šta? Jeli? Ne razumem, ja svaki dan pušim cigaru. Ne, nisam ti pitao da li si ti pušio. Nego da li je neko tebi pušio. Šta? A, znaš vrlo dobro šta? Ne znam. Znaš kako je to osjećaj, ne znaš? Ne znam zašto pričaš. Ne znaš. Onda ne znaš. Verovatno dugo nisi osjetio to. Pa dobro, ti si mi sad tražio, ja sam mogao tebi da dozvolim. A eto, ja sam zato i pitao. A htio si da pušiš? Ju! Branislave, ti si postao nasilan. A volite da rušite autoritete, to ste rekli u mom slučaju. Šta volim, da? Da rušite autoritete. Pa nije on nikakav autoritet, nego se ljudi samo bez problema plaše. Onda, jer je dosta ja naporan, imam privilegiju jer je dosta, za autoritet. Jer je dosta naporan i težak i bezobrazan, znate. A zna tačno dok može da ide ovdje. I to je onda onako malo zeznuto. Inače, ko bi htio da bude kao on? Kad pogledate u stvari. Ja sam srećan čovjek. A da li je on srećan? Da pođem samo od toga. Tako da... Ako neko treba da se nervira, to je on. Hoćeš i ovaj? Pa ja nisam od tebi ugasio cigare, jer da bi ti ugasio čelo kad bi se to desilo. A ne od ruku. I ne bi postupio tako neartikulisano kao što si postupio. Ne, ja sam sasvim opušteno od tebi to radio, nije nikakav problem. Ja ko sam video gnevni dzeve. Ko što si ti opušten do meni cigaretu u lice, tako da sam tebi opušteno ugasio cigaretu od tvoj prst. Tako da... Tvoj debelači prstić. A nije ništa strašno. Ali to je strašno kako ti počinješ da vređaš. Ja tako fino vaspitan sve vreme. Naravno, uvijek bio i osnovno. Ali neki put s nekim moraš malo drugačije, znaš. Da. Neki put... Ali ti znaš ko je kad srećan, je neko ko nije. No. Pa ja znam da sam srećan, dečko. Da, verujem u to. Ja znam da sam srećan. Verujem, da. Neko ko sam priča za sebi da je srećan, onda je jako onda stvarno jeste srećan. Jako nesrećan i jako tužan. Ali krivo mi je zbog tebe što je to tako. Ne, ja kad pogledam tebe, kad ne znam gdje sam, ni levo ni desno. Ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Ne, znam da bi volio ti... Ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Jer kad pogledam, koje bi žensko bilo sa tobom? Čak i gej populacija, ali tako, da uzmemo gej populaciju. Pa koji gej muškarac bi bio sa tobom? Mislim, šta god da si, ajde. Ajde da budemo ono realni. Lepa devojka, normalna devojka, sa tobom ne bi bila. Lep muškarac, gej muškarac, sa tobom ne bi bio. I zašto bi ja... To je zašto ja ne bi bio srećan. Žao mi je što sam to rekao u stvari. Zašto ti je žao? Pa žao mi je što suviše je to lično da kako ti obastim. Pa kako jer, to više lično? Jer koji je on, bre čoveče, više da on te i on to sve druge? Sam zna, razumeš? Koji on da teroriše druge? O ne, ne može on da teroriše... Kao... Pa zato sam ga i čekao. Jer se uvatio nje kao on, jaka si mi faca. Uvatio ženu da mu tretira. Koja ni ne zna se svađa. Žao mi ga je.
Ostado smo sami ti i ja. I još poziva Stefana nešto, vidiš kako je. Ti si našao da pozivaš nekoga, ajde. Jadi beda, nema dva prijatelja u životu. Ja znam to. Ušto mi lepo ovde kad dođem, kad pada kiša. A mi ovdje. Preteruje. Ma nije, ne, znaš ko, on je dobio krila zato što ga ovih podržavaju svih nas. A ja sam već 6 puta rekao nemoj meni da glumiš nešto jer... A čudi me da uopšte i smeta ako se ponaša sa mnom, pošto zna neke stvari. Dole je lično video i doživeo, kod njega u gradu. Pa dobro vidi, on zna da ti znaš neke stvari ili zna da ti nisi osoba koja ću da kaže ovde. Znaš, jer to je ispod časti. Da ti sad otkrivaš neke tajne koje znaš da bi njega devalvirao. Zašto? Ne, nemam tajne. Ti nisi takav. Ne, pa ne tajne ili neke njegove stvari iz privatnog njega, života. Bre, nemam tajne za njega. Nego, koje on ne želi da otkrije. Nego zna vrlo dobro... Nebitno. Ponaša se tako ili bezobrazno? Mora da zna s kim može. To je on u principu zna, zato me čudi, znaš. Čak mi je interesantan na neki način i gotivim ga. Ali ne možeš ti konstantno nekog da podbadaš i da podcenjuješ. Razumeš? Moraš da znaš gde ti je granica. Ti si našao nekom da držiš neka predavanja, ti si našao da nekog vređaš. Može drži ti si našao da maltretira nekom... ženu koja ti ništa nije učinila. Mene to pogađa. Pritom, zašto ne maltretira neko ko je njemu ravan? Jasmina prosto ne ume da se svađa. Pa upravo. Ona je takva kakva jeste, znači žena ne ume i to je to. I ti si našao sad s njom da glumiš nekog, neki autoritet, nešto šta. Ne, pazi, sa mnom stvarno može da se prepire i svađa, imam ovaj... Ne možda ne duvaš cigaretu u lici. Šta je, gde se opet? Ispod koga bane cigare. Kad? Večer. A danas, da, vidim da ste pušali nešto zajedno. Da. Ne šerete ispod koga? Čuo sam nešto pečenje cigare. Počeo je rat u momentu kad nije bio spreman da odgovori verbalno na svoj rečima. Onda je uzeo moju cigaru ovako od usta i zbog to što sam ja njemu duvao. I rekao sam da je volu magla, što nije daleko od istine. Mi kažemo magarac u magli. Ali je istina isto se sori. I što je uradio? Produžuo mu cigaru. Pa evo te vidiš što je. Ugasio ti cigaru na prste. I što si? Ništa. Ove, ja mogu isto da uradim sad i da pokažem da sa svojim štiklama i mrežastim čarapama mogu da prebijem nekoga. Šta će mi to meni u životu? Pa normalno. Ne treba mi to. Zbog ono malo etike koje ja imam i nosim u svoje kuće i nosim u sebe, ja nisam iskoristio ono što znam fakti za taj dečko. U nijedan moment nisam iskoristio, mogao sam da ga iskoristim, da ga argumentišem i da kažem ono što znam i da padne cijela ta lažna Kazanova i cijela priča. Pojašću ću se živi dok ne čujem šta je to. Šta? Pojašću se živ dok ne čujem šta je to. A mogu da pretpostavim samo šta je.